Ne znam, stvarno ne znam. Rekao bi ti. Ja ne znam ništa. Najbolje da ništa. Dovoljno mi ne glumi i ovdje. Sa pojedinima. Ovo je tako da... Od uloga, veruj mi, bolje da mirujem. Bar u nečemu da budem pošteđena. Verujem ti. Ajde. Ajde ti, Brkonja. I voljeli smo proleće i cveće. Jel' ovo Kristina upustila? Što ne pušiš? Tamo u Novom Bilu. Da. Ibe gas! Vozim crni bebe. Jaj, ide. Nikola, promenio si! Ako, hvala Bogu! Promenio, obukao si sad drugi, pa to, nema veze. E, to je to. Gde si Miša sakrio pokar? Kad je Kristijan raspustio gard? A kakav je Nikola? Kao neki balvan. Kako? Kao balvan si neki. Kao Slobar Radanović. Sad sam još i mali. Slobara Danovića, kakav Slobara Danović. On je više, ali ovako u telu nije veće. Ko ti to kaže? 25-6 kila više nego sad. On dečko svi u koliko je bio, ko Slobara Danović nije nešto, on je više sad kad krupa nego što je. Ovaj dečko viš kakav je ko stena zeba. Znači ja sam balvan! Koliko si visok? 2.03. Ozbiljno. Jedno. Ej? Pa sad ne. Trenirala sam. Ne smiješ unutra cigara, ne. Pa dobro, nisam unutra. Trenirala sam košarku. Trenirala je ona. Ovako teretana. Vidim po građi da... 178.9. 178.9. Skoro 180. Nothing. I'm very tired. Pa reci mi kak se zove... Ideš još u teretanu. Ne. Poslednji put sam bila pre dve godine. Ali se dobro držim. Ona je od... Neko sad će mi kaže... To je ti više jebote. Išla sam do ulaska. Ona je u kafani od 9 sati. 8:30. Kao ja. Šefica dolazi, a muzičari su pre nje. Znaš ti što je radim? Čime se? To je ono u fazonu, aj čuti pa evo ti cigara. Pa ne, uzmi još koji dim. Hvala ti na to. Znaš, Mišel, ja posle klub odem u teretar na dani 24. To ti je boss. A trenirate ovde, a? Ja nisam trenirao 7 dana. Ja nisam ni šetao kako sam došao, nisam jedan krug napravio. Znaš koja mi je relacija? Od onih krata do ovih, do onog WC-a, a hodem do radionica u našoj počinu. A ko je ušao kupatilo sad, znaš ti? Znaš ti sad pojma. Nisi dan ga, ništa. Odo idem da gledam malo. Ajde, gde snimaju? Tamo, u Novom Bilu. Čekaj mene, evo idem i ja, a Mišel ide da se sređuje. Ajde. Pa nije skroz, pa nema veska. Ali ovdje sve... Bitno da je ovdje, a... Ja još nisam uzao ni stvari što se sviše. Pa ono ti suvo, sigurno. Ču da uzem. Ne. Šta ti? Ovdje. U flašu. A, da. Ja me još namutila cigara jer sad sam ono, bukvalno kad sam poslednju ispušila je. Ajmo, jel idemo? Čekaj samo da začas operem ove šolje dvije pletove. E, može, ajde. Ajde, evo ti ovo.